I sad sedim ovako, ja, Bata, Rapajić i Miško Mirković, a iza nas sedi Baljić koji treba da nam prevodi. Baljić je ludak. Pre toga nam je pričao neku priču. Kaže, on je tamo u Sarajevu gde je živeo, kaže, otišao neka fanu da peva i dok je pevao, kaže, ulazi trener njegov tada u klubu u kome je igrao i kaže, ja na stolu, ba, kaže, i pevam i kaže, ulazi trener. I pita me, hoćeš ba igrat ili pevat? Odluči se. Međutim, dok on nama to priča, tajac, ulazi trener i kreće sastanak. Baljić mrtav ladan, kad treba da nam prevodi, kreće da nastavlja priču o pevanju. I kad je on nama rekao, i tako ti, ja, Jarane, on meni kaže, hoćeš pevati ili igrati? Mi krećemo se smijemo. I mi ne možemo se zustavimo. Trener sad, Denizli, kaže, Baljiću, što se smeju, šta je bilo? A on mrtav ladan prevodi i kaže, pita vas, ođa, što se smijete?